Naime, zbog radova na izvođenju autoputa, građani Pirota su nam se u velikom broju javili proteklih dana i zamolili nas da apelujemo na nadležne, pre svega u lokalnoj samoupravi, pre svega kada je reč o odeljenju za urbanizam stambeno-komunalne delatnosti, da se poboljša signalizacija na tom delu puta kako bi se saobraćaj učinio bezbednijim. Naime, tamo funkcioniše samo pola puta, odnosno samo jedna traka, kamioni non stop prolaze preko tog puta, dosta ima i zemlje na tom putu, signalizacija nije tako dobra, tako da su građani baš iz tog dela grada nam se javljali i želeli da apelujemo na nadležne da se malo bolje signalizacija uredi kako ne bi došlo do nekih neželjenih događaja. Kad je reč o poslednjoj sednici Skupštine opštine Pirot koja je održana prošlog petka, još jednom bih podvukao da je Srpska napredna stranka kao i uvek bila dobro pripremljena za tu sednicu. Predložili smo tri amandmana kada je reč o odluci koja se tiče isključenja sa toplane. Naša dva amandmana su usvojena, na što smo vrlo ponosni i to govori da ideje koje idu u prilog građana Pirota su ideje koje bivaju prihvaćene bez obzira od toga kojoj političkoj grupaciji pripada. Isto tako, usvojen je predlog za dopunu dnevnog reda, gde smo predložili da se razmotre mogućnosti za organizovanje i formiranje jedne autopijace u Pirotu. Takođe, to je nešto što građani Pirota zahtevaju i to je ono što je kao u formi pitanja dolazilo do nas ovde u povereništvu i drago nam je zbog toga da je lokalna samouprava, odnosno čelnici lokalne samouprave, da su imali sluha za takve stvari, podvlačim, u interesu građana Pirota.